Gledate Novi dan, jutarnji program N1 televizije. Vreme je da prelistamo novine, a štampu ovog jutra sa nama lista Milena Popović, glavna i odgovorna urednica Istinomera. Milena, dobro jutro, dobrodošli u Novi dan. Dobro jutro. Ja sam birala malo politike, malo ovih životnih tema, malo ćemo se i našaliti na kraju, a govorit ćemo i o tome na koji način Istinomer raskrinkava neke važne teme. To sam ostavila za sam kraj, ali vrlo važna tema. Ali počet ću sa intervjuom Bojana Pajtića, profesora Pravnog fakulteta u Novom Sadu i nekadašnjeg predsednika Demokratske stranke. Inače, on će s nama sutra listati dnevne novine. Dao je intervju za Novu i kaže, za Vučića je pitanje opstanka na vlasti, pitanje ostanka na slobodi. Kaže, ako ne postoje tenzije u jednom društvu koje je autoritarno sa vlašću koja je kleptomanska i mafijaška, onda se postavlja pitanje da li sa takvom vlašću treba da se pomirimo. Da. Pa dobro, ovo jeste onako, da kažemo, jaka izjava kada se kaže da je pitanje ostanka na vlasti zapravo pitanje ostanka na slobodi, jer se onda pretpostavlja da mi govorimo o nekim krivičnim delima koja sada su odgovorna za ta krivična dela, jel te, je zaštićena zbog funkcije na vlasti. Naravno, to u ovom trenutku ne možemo da govorimo šta će se dogoditi nekom trenutku ukoliko možda Aleksandar Vučić više ne bude na vlasti. Ono što svakako mi vidimo je da se kako kažem, događaju neke stvari za koje postoji svakako politička odgovornost i tog Aleksandra Vučića i naravno svih i ostalih zvaničnika i javnih funkcionera, a sad o krivičnoj odgovornosti naravno ne možemo da govorimo. To je na tužilaštvu. To je na tužilaštvu i na institucijama. Kaže Bojan Pajtić, ako bi se danas održali izbori, mislim da bi opozicija imala manju podršku nego što je imala u aprilu. Međutim, ne misli tako lider stranke Slobodnog Vodi i pravde Dragan Đilas, evo njegove izjave u Novoj, kaže opoziciji veće šanse na novim lokalnim izborima u Beogradu u odnosu na one održane ovog proleća. I danas prenosi tu izjavu, kaže, za nove izbore bit će nova strategija. A šta vi mislite? Kolike bi bile šanse opoziciji na nekim narednim izborima, pa i tim beogradskim koji su se najavljivali u jednom periodu, o njima se dosta govorilo? Ne znam na osnovu čega Dragan Đilas zasniva tu takvu misao, što je potpuno i legitimno, naravno, ali ne znam da li postoje neki podaci koji možda govore o jačanju opozicije i opozicionih nekih stranaka na lokalnom nivou. Ono što možemo da vidimo trenutno u javnom prostoru, to je da je nekako, može se reći, pa posredstvom ovih raznih kriza, što stvarnih, a što izmišljenih i lažnih, čini mi se da samo još više jača ta stranka na vlasti trenutno. Vidjet ćemo kako će stvari stajati. Naravno, opozicija sada ima šansu u parlamentu da pokaže svoje ideje, svoje programe, svoju snagu na kraju krajeva i ja bih volila da vidimo da tu dobijemo nekakav dijalog i od strane opozicije, od strane vlasti, naravno. Kaže Dragan Đilas, siguran sam da će opozicija imati više šanse na ovim beogradskim izborima nego u aprilu, jer se iz dana u dan vidi da se Beograd raspada. Novi izbori, nova strategija. U SSP-u se ozbiljno pripremamo, razgovaramo unutar stranke, ali i sa ljudima van nje koji su pokazali da znaju šta treba u Beogradu. Mnogo više ću se uključiti u ove izbore nego što je to bio slučaj s prethodnim. Pa, to da se Beograd raspada smo videli i pre aprilskih izbora. Tako da ne znam da li je to nekakav sada pokazatelj da će ljudi možda više glasati za opoziciju svega, ne znam koliko, nekoliko meseci nakon već jednih održanih izbora. Dakle, ja ne vidim nekakav drugi razvoj situacije u ovom trenutku. Dakle, imali smo svi šansu da na aprilskim izborima, naravno o izbornom procesu, kako je izgledao, to je potpuno druga stvar, i da li su imali svi jednake šanse, to je potpuno druga priča, ali ja zaista ne vidim na osnovu čega se sada taj optimizam gradi. Imam utisak da je taj optimizam u opoziciji nekako čak i pre aprilskih izbora bio neutemeljeno građen, pa se onda dogodilo neka vrsta razočarenja. I mislim da bi bilo jako opasno da sada ponovo se nekakav lažni optimizam koji nije zasnovan nekim realnim osnovama.
Koliko opozicija sama sebi nanosi štete međusobnim razmiricama koje neretko viđemo u javnosti? Evo sad je ponovo novi sukob na relaciji Narodna stranka, Stranka slobode i pravde, pa je onda lider Narodne stranke objavio čak i anketu na Twitteru koja je u pravu od dvoje aktera tog sukoba. Da, ja zaista ne vidim nikakvu važnost te rasprave javno za građane Srbije. Dakle, potpuno je nekako opozicija opet, i se dešava već, čini mi se, jako dugo, opet se bavi nekako samom sobom. I to da li je sad, naravno, važna je ta komunikacija međusobna i politička, je svakako važna, ali to da li je neko nekog opsovao u tom nekom ličnom govoru, ličnoj komunikaciji, čini mi se da građane stvarno u ovom trenutku ne interesuje i mislim da nekako javna glasila i na kraju krajeva bilo koji kanal komunikacije bi sve te stranke opozicije trebalo da iskoriste na neko pametniji način da razgovaraju sa građanima, da im prenose neke poruke, a da ne pričamo o parlamentu i njihovom budućem učešću u Narodnoj skupštini. Nekako svi bismo voleli da vidimo nekako zaista više stranačije na narednim sednicama Narodnih skupština. Međutim, ako se opozicija bude bavila ovako samom sobom, bojim se da onda neće biti mnogo velike razlike u odnosu na prethodne sazive. A šta mislite, šta je to što interesuje građane? Kažete, te međusobne razmirice u opoziciji, to nije nešto što ih zanima i to nije nešto na čemu bi trebalo prikupljati političke poene. Šta je ono što je od važnosti za građane? Koje teme? Verujem da svakako prva tema koja je građanima važna je zapravo one teme koje se lično tiču njihovog života. I tu naravno sada u ovom trenutku pretpostavljam markera ono što se meni čini da svi o tome pričaju, a to je inflacija, to su cene koje rastu, to je ono što mi osjećamo na dnevnom nivou, jel te, kad odemo u prodavnicu pa vidimo da za istu sumu ne možemo da kupimo isto proizvoda, ni približno isto proizvoda kao pre možda čak i dva meseca svega. I čini mi se da je to nekako tema koja trenutno najviše interesuje građane. I sad mi nemamo nikakav, mi sa druge strane, ok, opozicija se bavi samom sobom, sa druge strane od vlasti opet ne dobijamo nikakav realan odrastao, ozbiljan plan kako ćemo mi sa finansijama, sa ekonomijom da izađemo na kraj sa eventualnom krizom energenata, već samo dobijamo nekakvu izmaštanu sliku realnosti u kojoj Srbija je ekonomski jaka, živimo u državi blagostanja, mi nećemo ni osjetiti ovu krizu koju sad čitav svet potrese zbog rata u Ukrajini, tako da, a sa druge strane, nekad dobijemo onda potpuno poruke, da kažem, straha, pa u kojima običan građan nije siguran baš nikako da sam sa sobom ima neki stav i kako da se odnosi prema problemima koji ga se najdirektnije tiču. Koliko ljudi istinom jer se time bavi? Koliko pamte, koliko su svesni toga šta je neko izjavljivao pa šta sada izjavljuje? Da li neko govori neistinu, da li govori istinu? Vi se time onako podrobno bavite i pišete o tome, govorite šta je istina, šta je neistina od tih izjava, a kakav vam je utisak, koliko ljudi pamte zapravo? Pa, mislim, ne znamo koliko ljudi pamti, ali ono što nam nekako sugeriše... Mislim, danas sve može da se proveri. Pa da, mislim, sve postoji na internetu, prosto gotovo sve je zabeleženo. Pa evo jedan primer koliko je, kada pričamo sada o ovom sastavljanju vlade. I imali smo, dakle, predsjednik države je najavio da će obaviti pregovore o formiranju vlade, da ćemo dobiti, obećao je, dakle, građanima, da ćemo dobiti novu vladu mnogo pre zakonskog roka. Bukvalno i gotovo identične rečenice smo imali od njega i 2016. i 2020. godine, da ćemo vladu dobiti mnogo pre zakonskog roka, da građani neće čekati na izvršnu vlast. Potpuno identične. Imam utisak da se to potpuno zaboravlja. Evo sada je situacija kao da se nije dogodilo sve i nakon prethodnih izbornih ciklusa potpuno identično. Vladu još čekamo, ali Skupštinu smo
dobili. Evo i to je komentarisao Pajtić u ovom intervju. Kaže, video sam da će se Skupština definitivno kretati u tabanim stazama odsustva parlamentarnosti u odnosu prema opoziciji i odsustvo svakog mogućeg dijaloga. A kako vama deluje? Evo ovde još naslova iz parlamenta, vesti koje stižu, DS priprema zakon o vraćanju penzija. Demokrate traže ostavku Zekićeve i Nedimovića. Počela je s radom Skupština. Pa da, počela je, mi smo imali naistinu tekst sa naslovom Skupština ponovo liči na Skupštinu. Dakle, ponovo smo, za razliku od prošlog saziva, sada makar imamo nekakvu opoziciju zaista u parlamentu i mi se svi nadamo da ćemo opet dobiti nekakve glasove koji nisu tako uniformisani. Videli smo da, naravno, izbor Vladimira Orlića za predsjednika Skupštine onako mnoge iznenadio. Ja bih rekla, to nije iznenađenje. On se jeste u prethodnom sazivu, po znacima navoda, istakao. Sad šta nam to govori, da li će da takav izbor predsjednika Narodne Skupštine zapravo nam, takvim izborom nam se šalje poruka da će vlast u Skupštini igrati tvrdo, verovatno da, ako uzmemo u obzir prethodne govore Vladimira Orlića, u kome se on nije libio da targetira i novinare, aktiviste, pa i opozicione, naravno, i političare. Vidjet ćemo kako će izgledati, ali ono što jeste, mi smo juče ili prekjuče dobili od njega izjavu da će parlament sprovoditi zapravo politiku Srpske napredne stranke. I to je opet nekako svojevrsno priznanje da ideja vlasti nije da parlament bude mesto za dijalog, već je parlament samo još jedna institucija na klupi, na rezervne klupi koje je tu samo da paradno pokaže nekako stanje demokratije, a suštinski opet ostane sve isto. Kad smo kod pamćenja, na naslovnici danas amnezija regulatornog tela za elektronske medije za nasilje i govor mržnje, Savet regulatornog tela za elektronske medije objavio je obrazloženje zašto televizije Pink, Happy, B92 i Prva zaslužuju nacionalnu frekvenciju i u tom dokumentu na 300 strana se tvrdi da su TV kuće zadovoljile kriterijume dokumentacije, ispunile elaborate, ali se ne navodi da su Pink i Happy kršile zakon o informisanju, novinarski kodeks, pravilnik REM-a i da su opominjane i kažnjavane zbog sadržaja koji promoviše nasilje, jezik mržnje, uvredljiv govor, pristrasnost, nadrilekarstvo. Kaže, Rodoljub Šabić nije posao REM-a da kao nastavnik u srednjoj školi ocenjuje nekakve lepe eseje, već da štiti javni interes, a Slobodan Georgijev kaže, ova odluka i obrazloženje na pravi način pokazuju kako rade institucije kada ih zarobiš. Sve izgleda kao pravo, a zapravo nije. Pa da, to je verovatno. Ja bih rekla da je ovaj proces dodale frekvencije zapravo pokazao da mi nemamo uopšte regulatorno telo za elektronske medije. To smo naravno znali i pre ovog procesa s obzirom na ranije ponašanje te institucije, međutim nekako smo se nadali da će možda ovog puta dobiti videti makar neku brigu za javni interes i brigu za interes građana zbog toga što u tom savetu regulatornog elektronskog tela sede ljudi koji su to garantovali ličnom odgovornošću, ličnim integritetom, ličnim imenom i prezimenom, pa smo se nadali da će neko smoći snage da donesu odluku koja je interesu građana. Međutim, to je očigledno bila potpuno, da kažemo, lažna nada. Dogodilo se tačno ono što smo na kraju krajeva i očekivali, a to je, mislim, ono što je tu problematično je da to takvo, to REM ne prosto ne poštuje čak ni sopstvene odluke, sopstvene izvešte i sopstvene opomene, jer podsjetit ćemo, oni su u sopstvenim izveštajima, zapravo stručna služba Saveta REM-a je u sopstvenim izveštajima izricala i opomene i kazne, obustave programa za televizije koje su sada dobile ponovo nacionalne frekvencije i zbog diskriminacije, zbog govora mržnje, dehumanizacije, povrede prava maloletnika, naravno ne pričamo o političkom pluralizmu, odnosno nepostojanju političkog pluralizma, tako da umjesto tog tela, eto, nekako se čini da bi bolje bilo da imamo jedno komunalno preduzeće da prođe pored medije.
Na naslovnici Blica naslov Amerika ima novi plan za Srbiju, a na petoj strani dnevnog lista Danas šta su tviteraši pitali američkog ambasadora u Srbiji, Kristofera Hila? Dakle, američka ambasada je objavila, ako vas zanimaju odnosi SAD i Srbije, saradnja i zajednička budućnost, postavite pitanje u komentaru ili koristeći hashtag sad znate, i uskoro vas očekuje odgovor od ambasadora Hila. I bilo je i ozbiljnih pitanja, dakle, pitalo se, dakle, da li je tačno da Slobodan Tešić preko povezanih lica izvozi oružje u SAD, zašto ne dozvoljavaju teniseru Novaku Đokoviću, na primjer, da ulazak u SAD da bi igraju US Open, dakle, ljudi su zanimale različite stvari, međutim, bilo je i nekih skroz duhovitih pitanja. Jedna žena, Ilija Životić je zapravo pitao ambasadora Hila, moje sinove zanima da li uskoro dolazi Burger King na naše tržište. Zatim tu je bilo još zanimljivih pitanja, kada će otvoriti McDonald's u Rumi, da li mu je ostalo nešto od hrane kad je njegov prethodnik otišao, kao i da li više voli ćevape s kajmakom ili sa lukom. Ko će biti novi premijer i ministar policije? To su takođe pitali Hila. Vi to znate pre Vučića, tako kaže Jelena Radojičić. Zatim, za koga navija u američkom fudbalu, u NFL ligi? Jel može jedna karta za Super Bowl sledeće godine? To je takođe bilo jedno od pitanja za ambasadora Hila. I sad, interesantan je ovaj način komunikacije sa ljudima. Dakle, da vi kao običan čovjek imate priliku da postavite pitanje ambasadoru i onda uzme da odgovara. Ne znam da li je odgovarao i na ova šaljiva pitanja, proverit ću. Da, pa jeste interesantan način komunikacije. Meni nisam sigurna da li je njegov prethodnik imao neku sličnu, ali čini mi se da je postojao nekakva slična komunikacija sa građanima na mrežama. Pa mislim, ja pretpostavljam, neko, ne znam sada da li je to generalno takav način komunikacije neposredan pravilo te američke diplomatije. Ono što svakako u Srbiji jeste, kako kažem, nije lako diplomatama američkim u Srbiji, s obzirom na tu vrstu antizapadnog, a naročito antiameričkog, vrlo jakog i vrlo izraženog narativa u medijima, u ovim mainstream tradicionalnim medijima, i prosto se nekako ne postoji situacija koja se što unutrašnja, što spoljna i što stvarna, što fabrikovana, ne povezuje na kraju sa nekakvim američkim lošim namerama prema Srbiji. I ja verujem da onda u tom kontekstu američka diplomatija prosto pribegava raznim načinima komunikacije, nekod uspešnim, nekim videli smo i ne baš toliko, nažalost, u kojima bi pokušala da uspostavi neki neposredniji odnos sa građanima, a ne preko tih medija koji, kao što smo rekli, imaju onako, prosto Amerika je nekako nosilac tog antizapadnog narativa u domaćim medijima. Izabrala sam jednu važnu temu sa sajta Istinomera, kako je nastao mit o tome da alkalna voda leči rak. Mi smo se ovde prošle nedelje u Novom danu u temi jutra bavili nadrilekarstvom, zapravo kolike su opasnosti od nadrilekarstva. Imali smo različite slučajeve gde ljudi umru zato što odbijaju konvencionalnu medicinu i zato što im nadrilekari preporučuju da se leče nekim lažnim lekovima, čajevima, i na taj način zarađuju zapravo na njihovoj nesreći. Naslov je, dakle, kako je nastao mit o tome da alkalna voda leči rak, stranica na Facebooku koja se bave alternativnom medicinom poslednjih dana dele članak u kojem se tvrdi da alkalna voda ubija ćelije raka. Mit o učinkovitosti ovog napitka u borbi protiv raka seže u daleku prošlost i oslanja se na zastarali naučni eksperiment čije zaključke demantovala savremena nauka. To danas ni jedna naučna studija nije dokazala da pijenje alkalne vode sprečava ili leči rak. Kako vam je ova tema dospela u fokus? Pa, s obzirom se bavimo, ovo je jedna od tema koju proveravamo sa društvenih mreža. Dakle, naš redovan posao je, osim proveravanja
izjava političkih aktera i provjeravanje sadržaja koji se plasira na društvenim mrežama, te tako ovakvih dezinformacija ima jako mnogo na društvenim mrežama, naročito naravno na Facebooku kojim se mi prvenstveno i bavimo. I to je jedna, na izgled deluje bezopasno, prosto šta sad je toliki problem ako neko kaže, ako ona nije, recimo u ovom konkretnom slučaju, ta alkalna voda nije nebezbedna za piće, ali je problem to što se ona prodaje kao lek za jednu jako ozbiljnu bolest koja podrazumeva uzimanje određene terapije, jel te, kao što ste spomenuli. I takvih navoda ima jako puno. Da ne pričam koliko smo sličnog sadržaja proverili tokom pandemije, kada je bilo u jeku, jako puno raznih alternativnih navodnih lekova i protiv korone i protiv bolesti srca i protiv raka. E sad, imamo ovaj slučaj sa alkalnom vodom koja vam neće naštetiti, ali vam neće ni pomoći. Ali imali smo i slučajeve gde se određeni preparati nude koji su vrlo štetni zapravo za čovekovo organizam. Ivermektin, na primjer. Imali smo slučaj u Sjedinjenim Američkim Državama na početku pandemije, kada su i ozbiljni mediji izbacivali tvrdnje da jedan lek, zaboravila sam tačno ime, zaista leči od korone, a lek je recimo za srce ili tako nešto, pa smo imali smrtne slučaje u Sjedinjenim Američkim Državama zbog predoziranja tim lekovima. Tako da dezinformacije... Kao i navode da se izbeljivače, tako je, leči autizam. Tako je, to smo čak imali i od predsjednika države, Sjedinjenih Američkih Država, jel te, smo imali takvu sličnu izjavu. Te dezinformacije, koliko god delovale onako bezopasno, one su zapravo jako opasne, jer nekom postoji neposredna opasnost po nečije zdravlje i po nečiji život, a sa druge strane je, naravno, uvek iza toga stoji nečija namera da ili da zaradi, ili da prevari javnost. Problem je što recimo te iste stranice koje dele tu vrstu dezinformacija, dele i dezinformacije o koronavirusu, o ratu u Ukrajini ili bilo koju drugu vrstu dezinformacija ili na bilo koju drugu temu koja se pojavi u javnosti. Prosto smo do sada već videli da iste stranice dele dezinformacije na različite teme i na taj način se naravno potpuno briše granica između istinitog i lažnog, i zato se i bavimo ovakvim stvarima koje su jako važne. E pa ako vam je do istine, čitajte istinom. Milena, hvala na ovom razgovoru. Hvala. Štampu smo listali sa Milenom Popović, glavnom i odgovornom urednicom Istinomera. Ostanite uz Novi dan, brzo se vraćamo.